Zvao sam ih i došli su. Svi oni koji hoće da se znoje i da lome leđa znaju šta je trud. Znaju da ustanu pre petlova, istuširaju se hladnom vodom i krenu na posao. Svi oni što ne pitaju koliko još, već je to sve. Oni što ostanu poslednji urade još za sebe, pomognu drugima koji se muče i zbog toga srećni odu kući. Zvao sam i došli su. Rekao sam im bit će teško, borba će biti bespoštedna i niko neće smeti da odustane. Mnogo jaki će ići protiv nas, snažni, moćni, okrutni, pokušat će da nas slome. Rekao sam